Gošće našeg programa su Marija Mitrović, predstavnica Fondacije Trag, i Duška Vučinić, predstavnica Naše kuće. Dobro jutro, dobro nam došle. Dobro jutro. 9 godina već se dodeljuje ova nagrada, veoma važna za naše društvo. Pa jest, mi smo tu nagradu pokrenuli prvo kao nagradu za korporativnu filantropiju da bi na neki način istakli sve primere dobre prakse u našoj zemlji, a onda je to vremenom raslo i raslo i sada smo je prošle godine proširili na pojedince koje nagrađujemo, tako da je to sad nagrada za sve one koji brinu, ja se nadam. Za sve one koji brinu, mi smo je dobili ne kao pojedinci, nego kao kuća. Mi smo dobili, da, 2010. godine za akciju i kampanju Produži život. To je program transplantacije u Srbiji i to je akcija koja i dalje traje, veoma je uspešna. Međutim, evo, sad gledam ja ovaj prilog i dolazeći ovde, pokušala sam se setim svih akcija i kampanje koje smo pokrenuli i uspešno realizovali kao javni medijski servis ili javna medijska ustanova. Prosto je nemoguće pobrojati one samostalne akcije, vi to sigurno pratite, čak možda i bolje nego mi, jer se mi bavimo u osnovi nekim drugim stvarima, pre svega mislim na kreiranje programa i televizijskog i radijskog i neke ostale delatnosti, a onda kada počnem da razmišljam kojim smo se akcijama pridružili kao medijska kuća i šta smo sve podržali, jednostavno najbolje otići na onaj naš podsajt akcije i kampanje i prisetiti se svega toga. To nije naša zakonska obaveza. Zakonske obaveze pod kojima posluje RTS su veoma surove i tačno se zna šta sve treba da radimo, pod kojim uslovima. Ovde je neka naša moralna obaveza. I kada vidite da jedna javna ustanova, odnosno medijska kuća poput naše, propagira neke vrednosti, ukazuje na neke određene probleme, sugeriše onima koji imaju novca i mogućnosti da pomognu, kada se građani i u Srbiji i u dijaspori odazovu tome i kad motivišete velike korporacije i kompanije, e onda shvatite koliko je velika moć ovog medija. Mi znači ne dajemo novac, ali motivišemo i dajemo ono nešto najvrednije, to je medijski prostor. Filantropija i nije zakonom nigde obavezna, to je nekako ljudska, moralna obaveza. U nekim zemljama ima doduše poreskih olakšica, u Srbiji ne. Ima za kompanije zapravo. Za kompanije ima. Ima poreskih olakšica za kompanije, mada je to nešto i na čemu Trag fondacija predano radi, da se opset poreskih olakšica za kompanije i pojedince proširi i da se definišu uslovi pod kojima se one koriste. Međutim, da tako kažem, nije ni Srbija čak ni loša u tom smislu i pogotovo uporedeći zemlje u regionu. Međutim, iz našeg iskustva poreske olakšice i nisu osnovna motivacija kompanija da daju i to je nekako, postoji deo, čini mi se, korporativne kulture i nešto čega i kompanija u krajnjem slučaju ima nekih koristi jer ima bolji među javnosti. Koliko je onih koji nisu kao poput RTS-a, nisu medijska kuća, pa koje možda ne vidimo toliko u javnosti, da, pa čine ima dobro dosta, delo. Znači, iz našeg iskustva sve više veći broj kompanija se prijavljuje. Ono što nas posebno raduje je da postoji veliko interesovanje za ovu oblast među malim i srednjim preduzećima, jer mi kao fondacija koja se bavi lokalnim zajednicama vidimo mali i srednje preduzeća kao, da tako kažem, i osnovnu podršku ovakvim inicijativama i drago nam je da vidimo da sve veći broj kompanija gradi neka dugoročna partnerstva s organizacijama civilnog društva. Mislim da u partnerstvu između ta dva sektora leži ključ za rešenje nekih problema u zajednici. A ono što je i Duška rekla, ako mogu da se nadovežem, mi smo imali jedno istraživanje i građani medije zaista gledaju kao osnovne glavne inicijatore različitih aktivnosti i smatruju da mediji imaju odgovornost da više informišu građane o takvim aktivnostima i da isprate rezultate, odnosno pobrinu se da su te aktivnosti sprovedene. Da, i velika odgovornost na medijima da prepoznaju šta je zapravo ono što može da se izvede do kraja. Mi dnevno imamo, hajde da kažem, molbe, neću da budem gruba i da kažem zahteve za nekim medijskim pokroviteljstvima, partnerstvima i ostalo. Treba vremena proveriti sve o čemu se radi. Postoje one i akcije i neke kampanje koje su sprovedene, pa se ispostavilo da nije baš kako treba. Tako da je naša odgovornost tim još veća što moramo zaista sve da proverimo i
To je osjetljivo pitanje. Koje su to, recimo, ako možete nam kažete, konkurs je još otvoren, ako se ne vrame, ali koji su to neki, recimo, konkretni primeri različitih vrsta pomaganja ove godine, recimo, koji su nominovani ili koji su prošle godine dobijali nagrade? Pa prošle godine smo imali više nekih različitih aktivnosti koje smo podržali. To su, eto, prošle godine je bila vrlo specifična zbog poplava i veliki broj kompanije se, na primjer, uključio baš o to. Ja ću reći, istaći primjer naše prve dobitnice nagrade za individualnu filantropiju, to je gospođa koja se zove Svetlana Urošević i koja živi na apsolutno na ivici gladi siromaštva u jednoj raspaloj kući u Grockoj. Ona je u toku protekle godine uspela da sakupi samostalno 30.000 evra koje je u potpunosti podelila različitim centrima i ustanovama i organizacijama koje se bave decom. Znači, ovo kad kažem 30.000 evra, to je u robi, u novcu. I mislim, to su inicijative za kojima mi tragamo. Znači, ljudi... Zašto za tu gospođu nismo čuli? Pa, možemo je pozvati. Ona je jedna izuzetno draga i motivisana osoba koja se nije predala čak i u najgorim životnim okolnostima. I kompanije se takođe dosta ulože u svoju zajednicu i sada se najviše podstiču stvari koje se vezuju za socijalnu zaštitu, za obrazovanje i za, eto, uglavnom rešavanje nekih problema. Hvala najlepše na gostovanju. Naravno, pratimo i dalje, pretpostavljam da ćemo se uključivati u mnoge akcije. Mi? Naravno, kao i uvek. Sigurno. Kao i uvek. Hvala, najlepše vreme za jutarnji dnevnik, 8 sati. Budite sa nama od 8:30 ponovo.